Koliko je važna psihološka podrška deci oboleje od teške bolesti? Tema je koju ćemo sada razgovarati sa Vukašinom Čobeljićem. On je psiholog u Univerzitetskoj dečoj klinici u Tiršovoj ulici. Dobro jutro i dobrodošli. Iz vašeg ugla pristupa borbe protiv teških ili najtežih bolesti, kako vi to radite? Pa trudimo se da pomognemo. Postoje različite faze. Najteži je početak. To se pre svega roditelji nalaze u fazi šoka i neverice, da li se to zaista dešava, da to nije prosto san. S druge strane, u pitanju je njihovo dete i nije svejedno da li je dete od 2-3 godine ili adolescent. Tu se onda postavljaju razna pitanja i dileme kako im saopštiti tu informaciju, kolika će to biti promjena. I kako vi to saopštavate? Ko to saopštava? U principu tim, na čelu sa lekarima odeljenja hematonkologije dečje klinike, pozovu se roditelji, saopšte se roditeljima, a onda nakon toga, opet kažem, u zavisnosti od uzrasta, roditelji to saopšte detetu, konsultuju se nekad sa nama, sa psiholozima, u smislu kako da saopšte detetu, na koji način, koji je pravi trenutak i sl. Ali kažete, konsultuju se nekada. Da li je potrebno da se uvek konsultuju sa vama ili vi procenite ko to može da uradi na dobar način, ko to ne može da uradi ili je to prepušteno, ili to njihova odluka? Pa prosto njihova je odluka, ali trudimo se da u što većoj meri negde utičemo na prosto na savet kako da saopšte detetu. To je ono što je ključno. Nekad zbog obima posla ne može da se stigne jer dijagnostika se vrlo brzo obavlja i bukvalno istog dana dete prima terapiju. Tako da nekad, kad je hitna situacija, hitan slučaj, onda tek naknadno se uključujemo u smislu podrške, informisanja, umirivanja i sl. Kako se podržava, kako se umiruje dete koje bi već trebalo da zna, koje ima dovoljno godina, da zna da će morati da provede dve ili tri godine u bolnici, da neće ići u školu, da će mu život biti potpuno promenjen dok ne ozdravi? Pa u početku ih informišemo, naravno na blag način, negde na topao način. U smislu informišemo da mogu da predvide zapravo šta podrazumeva promena. Ono što ih, ako su adolescenti u prvom momentu, najviše potrese, to je da neće ići na more, kako će što se tiče škole to nadoknaditi, šta će biti sa vršnjacima, koliko će ih viđati. Vi imate odgovore na sva ta pitanja? Pa trudimo se da to bude što konkretnije. Znači, opet kažem, da bi oni mogli negde da predvide. Ono što im najčešće kažemo, to je da je ovo, nadamo se, privremeno stanje dok se ne završi terapija, a da će onda nakon izlečenja sve to nadoknaditi. Da postoje načini da ostanu u kontaktu sa vršnjacima. Što se tiče škole, to je rešeno na nivou klinike. To je ono što je negde ključno. A kako treba da se ponaša porodica, rodbina, prijatelji, okruženje detetog koje se uhvatilo u koštac sa opakom bolešću? U suštini, to je događaj koji pogađa celokupnu porodicu. Jako je bitno da međusobno komuniciraju, jer ljudi se razlikuju, svako na neki svoj način reaguje. Znači, kad je tako stresna situacija, neko se povlači u sebe, neko se trudi da komunicira što više sa prijateljima u tom momentu, ali je bitno da postoji zajednička strategija u odnosu na dete. Znači, da dete ne dobija različite informacije. I opet kažemo, ono što je bitno, to je odnos poverenja. Znači, da se detetu govori istina, opet kao što smo rekli, da bi dete moglo da predvidi kad ide u bolnicu, koliko će trajati taj boravak, negde i slično. I ono što je vrlo važno, recimo, kada je u pitanju šira okolina, prijatelji, familija, to je da budu pozitivni u odnosu sa detetom, da ne menjaju odnos u odnosu na to kako je bilo ranije. Ono što nikako ne vole, na primjer, adolescenti, to je sažaljenje, da osete da ih gledaju na drugačiji način i vršnjaci i druge osobe, a to se često dešava jer prosto ljudi ne znaju kako da se postave u toj situaciji. Njima je bitno da ih gledaju kao i ranije, kao i kada su osobe kao što su bile i ranije. To je ono što je ključno. Imate dosta posla. Kako je situacija kod vas na klinici? Puno? Puno, puno ima posla. Kako, sve više i više ili sve manje i manje ili stalno isto? Pa utisak je da je učestalost identična ili da je u blagom porastu. Mada to bi više mogli da kažu lekari ili ljudi koji se bave epidemiologijom u smislu učestalošću oboljenja. Mislim, dobro, naravno, vaš utisak, tamo ste pod hodnicima svaki dan. Jeste, bukvalno svaki dan na tom odeljenju, da je u porastu blago. Puno hvala što ste bili sa nama. Hvala vama. U sledećem satu, posle vesti, vidjet ćete. Oko čega se najčešće spore supružnici prilikom razvoda braka? To će biti tema za gosta, advokata. Kako se priprema za festival?